Ova vanredna situacija mnogo toga je omela. Već jedna generacija nije otišla na planiranu razmenu učenika. Naravno, prati se i to i razmišljamo o novim načinima, online načinima saradnje i unapređenja te nastave. Jedan razgovor, kolegijalni, kvalitetan, eto, to će biti danas. Veoma smo zadovoljni radom dvojezičnog odeljenja. Tu ima u proseku 18 do 20 đaka. Naime, rad u malim odeljenjima je zgodniji, profesori su obučeni za to, ta saradnja se razvija i dalje i što je najvažnije, već imamo troje, četvero naših učenika, bivših učenika bilingvalnih odeljenja, koji sada studiraju u inostranstvu i usavršavaju se i dalje.